znači do 15. dobro, onda moram se požuriti. Da. Danas je 12. A šta ćeš kupit, pojas? Pa kupiš mi pojas. Je, ovaj, prvo je objektivno stari, drugo je nespretan jer se ne može opući pred Tereza i tako je. Ne znam. Режим. Imaš onaj komplet, možeš do njega. Kaj? Možeš do onog kompleta gore. Kako ne, samo njemu. E, uže mi popusti. Popusti. Jesam, pa ne, ali evo, sad smo se riješili teškoća, koliko se meni čini.
Šta, nema klina dalje? Možda je ima, ali je u snijegu. Pod snijegom, možda lijevo. Kroz granje i trnje se treba prozvat ovaj smjer. Aha, evo sad imamo još čokolade, da, Dorice. Evo, izvolite se sušti. Ovoga. A kako kad ste prvi put išli jakac, koliko je trajala cijela tura? Ova? Da, iz čučerja i ono. Sad smo mi spavali dugo. Došli smo tim na dom, ono smo spavali dugo, danas smo sišli kod njega. Prijatelj, ja sam jako zadovoljan s vama. To bi trebalo akad zapravo reći za nas. Ja sam jako zadovoljan. Ako je, ako nije. Jednom zadovoljan. Ohoho, i te koliko? Te kako? Ha jesmo, mi ne bi nikad tu došli. Da, sam. Da nije tebe. Eto, ne bi znali za smjer. To je meni jako drago. A drugo, ne bi nikad išli tu. Jer bi se, jer bi se odlučili. Pa bi onda rekli, a kako ćemo mi to naći, pa dva sata ima hodat, pa i onda bi išli nešto drugo naći, ali ovako je to baš dobro da smo išli. Dobro. Samo da ja neko svjetlo dobijem, da se nađem. Eto, više od metala, koji su negdje. A radiš, dobra je nova kaciga, dobra ona kasina, ali... A kasina mi je daje ovak, to je Akašev model, daje neku draž, ono, za prošlim vremenima. Nostalgija. Dobra je ova. Ali to, tradicija. Mislim, mi si malo kućamo na tu tradiciju. To sam skužio i ti isto. S čime? Ovo ti je da je... Meni se ne sviđa, vidim one od stiropora, onak, nekak su čudno ovakve. Misliš ovo kako ja imam? Ne, ovako, tam mi se sviđa. Ovo stiropor? Ono kak ima, one... One kako dado ima? Ne, da. Nekak je čudno ovakve, kad ja znam kak biti. E, ali to i Petzl se sjetio, pa onda napravio novi model te, da, koje je ovo. Ovak zgleda pristo. Ovo je normalno, ti baš pristo. A on izgleda kao da te neko lupio po glavi. Da, ne, sve kod on lud malo, to je znak. Barem dado tako izgleda, ne? Je, a pogotovo kad se skija.
Ovako ćemo. Sad moraš radić u vazi. Ali sad se više ne topi, a? Da nećete morat gurat.